A prvi Masters na šljaci počinje danas. Ono što znamo jeste da ta podloga zna mnoge da iznenadi. Međutim, možda najveće iznenađenje za nas stiglo je uoči turnira kada je najbolji teniser sveta raskinuo dugogodišnju saradnju sa trenerom Goranom Ivaniševićem. O šansama na turniru, ali i budućoj karijeri Novaka Đokovića razgovaram sa Vojom Veličkovićem. Dobro jutro i hvala vam što ste ovdje. Dobro jutro, hvala na pozivu, bolje vas našao. Da krenemo od toga što se desilo pre samog turnira. Dugogodišnja saradnja sa Ivaniševićem, Novak je stavio tačku na nju. Nekako čini se da nije uticalo na ono što je usledilo danima nakon toga. On je nastavio da trener ima taj kontinuitet. Međutim, može li da utiče na sam turnir? Pa ja se nadam. Ono što smo mi videli u medijima, to je izgledalo kao prijateljstvo. Pa da, veliki prijatelji. Neki kao... Da su obojica pomogli... Pa isto, jer mislim... I šta je ono što, i ako Zimonjić bude novi trener, a izvesno je po onome što smo do sada videli, šta bi trebalo da bude prvi zadatak? I kada ispred sebe neko ima najboljeg igrača sveta, šta može da mu savjetuje i ko je možda to prostor gde Novak sada može da dalje napreduje? Pa ja verujem da... Prvi turnir bez Ivaniševića neće biti lak put Novaku Đokoviću, ali šta bi mogao da bude najveći izazov sada? Pa najveći izazov je zato što je, recimo, pa ima tu nekog gotovo u Australiji, pa potom nije mogao da igra američke masterse. Novak, baš u tim situacijama, kada pošto postoji najveći pritisak i možda neko njegovo najveće očekivanje da zna da nas iznenadi. Jeste, i to jeste sigurno njegov adut. Ali kažem, s druge strane, u maju i junu, a drugi put olimpijadu, krajem jula. I čuli smo da je njemu olimpijada zapravo i glavni cilj. Ali pre toga da ostanemo još malo na Monte Carlo, Đoković i Sinner ne mogu se sastanu pre... Za njega na ovom turniru. I svakako, naravno, nadamo se najboljem ishodu i ono što već očekujemo od Novaka. Ali nijedan i drugi nisu baš u nekoj formi, tako da će to biti... Hvala što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala na pozivu. Ostanite sa nama, vraćamo se za nekoliko minuta. Koji se održava 12. aprila u Domu omladine Beograda. Nešto više o ovom događaju reći će nam moji gosti Goran Jović, osnivač festivala, i Radenko Stojanović, pisac i muzičar, poznati kao Vudu Popaj. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Najavili ste ovaj festival kao muzičke prolećne radosti. E, ko će obradovati publiku? Ovo ste pre nekoliko meseci objavio novi album. I ono što mogu da kažem, intenzivno njega objavljio album, to će biti faktički promocija njihovih novih aprila. Da se svi opustimo, to je zamišljeno kao večer za opuštanje i uživanje. I za druženje. I vas nemamo... Pa naravno, mislim, tu sam ja kao... I sa celim. Pa, internih vajbova, imamo da budemo vedri. Što vas da pitam, sarađujete sa PGP RTS-om, šta nam ekskluzivno sada? Tako je veliki dan. Hvala što ste ovog jutra bili naši gosti. Želim uspešan koncert. Hvala. Hvala i vama što ste ovo jutro proveli sa nama. Prijetan dan, ostanite s program RTS-a.